жизнь земная, отражение, полузвук и полусвет. Смерть нас к жизни приближает, к жизни той, где смерти нет. Суета-сует, видел я все дела, какие делаются под солнцем. Суета-суете, виде се сви догађаји који се одигравају под сунцем, и све је сујета и тама духовна. Ове речи древне Библије близке су свим временима и народима света. Ми се трудимо, градимо, мењамо, непрестано читавог наших живота, али ми журимо ка смрти. Težimo ka bogatstvu, stremimo da ga steknemo što više, ali smrt nas lišava svega. Mi usavršavamo vojnu tehniku i ne prestajemo da rušimo, umnožavajući u svijetu stradanje i smrt. Vatra i voda, zemlja i vazduh, sve sile prirodne su potrebne čovjeku da bi živeo, ali te iste sile postaju rušilačke i strašne posljedice donose ljudima bedu i smrt. Kada se mi susrećemo sa smrću licem u lice, tada shvatamo koliko je naše biće krhko i kratkovečno. Nit čovečijeg života je tanka i lako se kida. I tako, kraj našeg zemaljskog života je neizbežan, ali niko iz nas koji smo živi neće da se pomiri sa tom činjenicom. Kako samo danas pada sneg. I toga dana kada je majka umrla, tako je padao. Mama, koliko je godina prošlo, ali još ne verujem da je nema. Ali kako je nema? Ona živi, živi u mom sjećanju, a meni se čini da je ona pored mene, naročito tada kada mi je teško. Zašto ljudi umiru? To je tako besmisleno. Zašto toliko stradanja, bolesti i lomova u našem životu, a zatim smrt, a zatim pustoš i crna jama? Zašto sve to? Kakav je smisao životne sujete ako će vrijeme da uništi sve? Vremenska reka svojim tokom odnosi sve ljudsko stvaralaštvo i potapa u zaborav sve narode, carstva i careve. Svaki od nas odlično zna da je čitav naš život prošao kao san. I nije bitno koliko on sada ima godina, 20 ili 90. Vreme je kao neka zadivljujuća nepoznata činjenica. Sadašnjosti nema jer ona momentalno prolazi. Prošlosti nema jer je već prošla. A budućnost još nije nastupila. Ali šta je to što ima? I šta će da nastupi posle kraja našeg zemaljskog života? Ovo pitanje dolazi na um svakome čovjeku. Паки паки миру Господу помолимся. Господи, помилуй. Ищи молиться о покоении душу Софьи Кровой Божией, Павла Александра, Марии Маргариты, Алексея Михаила, Натальи Владимира Нины и Екатерины, Екатерины Владимира Галины, Натальи, Ольги Светланы, Агни, Антонины, Антонины, Агни, Нины и Екатерины, Иоанна, Ольги Владимира, Алексея, Христианство нас учи да се смрти не боимо. Он нас позива да се молимо за упокоеног и теши сваког човека радосном вести о будућем воскресењу мртвих. Мало је они који верују у то просто и дубоко.
A kod većine ljudi postoji sumnja i velika briga o svojim bliskim srodnicima od kojih su rastavljeni, njima se čini zauvijek. Sjećanje, to je sve što je ostalo od onih koji ovdje leže. Mi koji smo živi, sjećamo ih se i obilazimo ih. A oni su istrulili, nestali, rastali se od nas, iščezli. Uzaludni slučajni život zašto nam je dat? Kako bih htio reći, Gospode, zašto sve to? Zar smo uzaludno živjeli, volili, stradali? Зачем молиться? Ведь некому и зашто се молити? Некоме и за некога. Како да верујемо у мит о загробном животу, када се нико никада није вратио отуда? Лаж, обмана. Жури човече, наслађуј се овим животом. Једи, пи, весели се. Узми од живота све. Али шта је то све? Све вас ми однела смрт, a ja vas se sjećam i volim vas. Ali ovo su samo riječi koje želim da govorim. Šapćem i viče. Nekome hoće me gore čuti. Что такое жизнь и что есть такое смерть? Что это живот, а что это смерть? Мы будем покушать да дамо ответ на это вопрос из више углова. Пре свега, размотримо осетливо животно питање о животу и смрти. Живот је увек радост. Život je svečanost, život je zadovoljstvo i uživanje. A smrt je nepostojanje, to je prah, to je tuga, to je bezishodnost. Mi se svakodnevno susrećemo sa pitanjem smrti. A život se shvata kao nešto obično, neophodno i možemo reći obavezujuće. Mi verujemo u život i nikada se ne možemo saglasiti sa time da ćemo umreti, iako zdrav razum i iskustvo govori suprotno. Ali mi u to ne verujemo i ne želimo da verujemo, jer smo mi stvoreni za večni život. A smrt je nešto neprirodno, slučajno i nepoznato za nas i za našu savest. To je nešto slučajno, to je nešto nepoznato za nas, za našeg samosaznanja. Daj mi, Bog, zahudalu vjeru v nepoznatne plane Tvoje.
Я вдыхал сатанинскую серу, но твоей не пивал я крови. Не едал я ни Божьего хлеба, ни великих чудес не видал, но хотел дотянуться до неба, только силы лукавые не дал. Старост. Вот что заставляет присиljava нас да погледамо смрти у очи и питамо себе зашто смо живели. Зашто? Све је сујета. Сујета сујете и помрачење духа. Дај мне Бог захудалую веру. Дај ми Боже само мрвицу вере. Зар не проводимо ми наше дане у сујети, размишљајући и бринући се о свему другом, сем о оном што нам је потребно? Живимо тако из године у годину, jer još imamo vremena. Godine prolaze, a mi u dane naše nemoćne starosti više ništa ne možemo da promenimo ili ispravimo. Kasno je tada. Surove i strašne slova Hrista, a posljednjih surove su i strašne reči Hristove o posljednjim vremenima, o velikim nevoljama koje nas očekuju, o danu strašnoga suda, i baš tada će se sve sile nebeske uzrmati. Kada budete čuli za ratove i nemire, nemojte se užasavati, jer to najpre mora da bude. Ali to nije kraj. Ustaće narod na narod i carstvo na carstvo. Biće veliki zemljotresi i gladi i pomori i užasne pojave i velika znamenja sa neba. Ali posle svega neće nastupiti tama i pustoš. Posle će Gospod da stvori novo nebo i novu zemlju. Hoću li iščeznuti ili ću se preobraziti? Možda postoji nešto što je nepoznato nama. Čak i nauka to ne odbacuje. Lekari govore ozbiljno ne samo o telu, već i o duši. Dakle, da li ću iščeznuti ili ću se preobraziti? Da, slovo Božije. Da, reč Božija. Naša hrišćanska vera je potpuno saglasna sa naučnim dostignućima i našem životnom iskustvu. Mi živimo određen broj godina. Posle toga mi obavezno moramo umreti. I tada se saglasnost hrišćanske vere sa naučnim dostignućima i životnom iskustvu crkve završava. Zatim se nastavlja nešto što postoji samo u hrišćanskoj veri i samo u hrišćanskom učenju.